E poi se non me lo so di tanto, sono da casa, ma per tutto che va, andrà, gli di brani, se da mezzo, non sei che si muove, e ora vediamo ora che si muove. Cercai, il vidite lui, pisciate il commentare, ma dal vidite. Ora mi sto da bagaggi, e facciamo la stessa auditoria. E lo vidite, sotto. Tu. Facciamo da casa, ma ora un pupetto. Гол, брате! А сейчас иди, это дыра. Вот. Кстати, люди, я уже третий раз утивай, мам. Вот я чему саня, догадим и перечки. Да видите, как я гадал перечки, то я макета. Добьем мой пехар, вам. Э, вот. Пехар. Не знаю, как это. Чекай, да вийду. Люди. Чекай, може й одавде, брати, замірай. А, да. Видите, люди, ето. Іди сад там і снимай. Айди сад снимай. Айди мене снимай, так спирам. Люди, хвала вам. Барем, дошли смо преко 10 субскрайбера. Барем то. Sad ćemo, mislim da ima sad 15, 16. Aj sad ćemo da probamo do 20 subscribera. Onda će da se pošišamo. Ne, 10. Da pađemo možda u prošlo, možda u... Još malo kaže! Još malo kaže! Pošišanje. Da. Ajde vi prešutivanje. Braniter Stegen! Braniter Stegen, idemo! Nije, ja sam bolja kakav Ter Stegen. Pa Ter Stegen ti je prvi najbolji. I joj, Kristijan, ne pomio si ruku, brale. E, ljudi, laže. Laže. Ja sam jedan gol, barem. Jo. Dao je barem jedan gol. Ajde sad ono snim, ajde sad ja tebe snimam. Ajde. Čekaj. Evo smo ljudi. Ja najprej loptu normalno. Ajde ljudi, sad je, tu je 7 metra. 7 metra. Enoga golmana, ajde. Čuti brati, ti brani, čuti, čuti. Posle će da kažeš sve. Ljudi, vidite mu u komentarima. Čekaj, ajde odavde ću da snimam. Jer ovamo mi je bolje, jer se lepo vidi sve. Nije bo bolje kao da snimam. Ovo ti je drugi, jer tako, ne, prvi. Da, ovo sad ti je. Sad ti je drugi ovaj. O tri penala? Ajde, čekaj, nema već, ajde. Moj da snimaš odavde. Nisam dobro snimio. Ajde, ponavlja se opet, jer nisam dobro. Znači, ovo ti je bio još jedan svoj put. E, ovo sad ti je drugi njam. Ajde, promašio te ogovra, ovaj. Evo smo ljudi, idi bre tamo. Ajde šutira, ovo tebi treći. Ljudi, znači ovaj srđan trenima futbola, ne da ohvati i vam, to je baš lako. Pa ja nisam golman, beto. On je pijen. Dobro, sad će četvrti. Da, još dva puta. Gde? To je to. Bravo. Mislim da joj čekam. Idem aplauz, ljudi. Ljudi, mislim da se... Jesi dobro vidi ovako kad držim ja? Čekaj, jesi dobro vidi kad ja držim? Ne. Ovaj, jer ovako se lepo vidi. E, sad da. Dobro, ljudi, sad ćemo... da ga zove, da gađam sa njim prečka. Prečku. Ajde ljudi, čekaj, ovo vidite, sad ćemo da gađamo prečku sa njim, ajde, Srđane, dođi moment da snimaj, ljudi, sad ćemo tamo da gađamo prečke, dođi vamo, Srđane, drži. Nego, ja mislim da mano, nego. Ej. Bolje ovaj, jer tamo treba ti snaga. Čekaj, ne, odavde drži, tako.
prvo ja ga želim, što ne sam vidi. Idem da je dobro. Ne, može i ovako. Dobro, ajde. Čekaj, sad ćete vidjeti. Ja, ovo je prečko. Nije prečko. Ljudi, piše komentara ako hoće Lego motivu. I ja i on imamo PlayStation. On ima Mortal Kombat, imam Nergeta Petijak i pišu u komentaru da hoćete da igram malo FIFA i ovako nešto neke igre se mi tekim 7. Ajde. To je moja sestra. Sad ćemo da gađamo. Da gađamo prečke, ovo je meni sada drugi put. A idi malo tamo, neće da se vidi lepo. E tako, tu. Beži. Au. Jesi ovo važi mi ne? Ne, to je bilo sativa i malo go. Ljudi, ja nemam Mortal Kombat, tako da on mora da nosi svoje igrice. On ima i pesu i mora da nosi svoje igrice kod mene i da igamo i da pravimo video. Ali mi ne znam. Ljudi, moji braći svaki neki pročin kada to poverim. A to je bre Kristi. Joj, stavno promaši. Ljudi, znači ja sam imao Instagram na moj telefon. Ovaj se zove Kristi, a ovaj Miloš, a ja se zovem Srđan. Ljudi, izvinite, ali... Joj bre, ne znam šta da kažem. Čekaj, čuti bre. Ovo meni je potrebno šut. Tako mogu da se ne bude ovo tako. Cijel god si promašio. Ljudi, on je svaki put promašio. Ajde da idemo tamo i ovo da vidi ljudi. Daj. Što dolaziš ovamo, brate žar? Daj sad ja snimam. Ajde. Ajde sad. Gađe prečke. Ajde sada ti. Ja? Da. Evo, snimaj i meni malo. Nemoj tebe, ajde. Gađaj, čekaj vam. Gađite ljudi da vidite kako ja se kino. Joj, koliko mi je... Jeste vidio i ovo koliko je fango. Ajde, evo ga, sad ću... Beži, mora zavati. I evo ljudi, sad on gađa. Joj, stativa je! Aj, tako i meni je lijeva. Mamo, je vetar, sada se radi. Ovo ti je treći put. Sad će tebi četvrti da bude. E, dočekam ljudi ja da šutiram. Ti neće da šutiraš. Ja sam sa tobom već... Ja sam već sa tobom uradio penalti. Tako da on je sad na redu. Ljudi, ne znam da li me lepo vidite. Ali ljudi... Čeka ja da te snimam. Ali ljudi, ovaj što šutiram sa njim, prečke ona nije znao da snimi. On je sa mnom ovo pritiskao, nema pauza, nego ovo da se više ne snima. Zbog toga sam rekao, ajde sa tobom ću prečke. Daj, brate, sad da šutira četvrti. A daj! Evo su, gledaj šta ih je. Gledaj ga. Savi. Ovo mi je što četvrti put, a? Da, sad ćeš četvrtiti mi. Znači, prvi put, znači za malo mi je bilo to pogodio. Pogodio? Prečka je, šta ti je? Dobro. 1-0, za prečke ja godim. Čekaj da me povedi, brate. To je to. Ljudi, nadam se ako vam se vidio ovaj klip, obavezno subscribeujte se, lajkujte i uključite zvonce. Napratite me na Instagram, Miloš Donji Drc, Andrej97, Miloš.se6337 i vidimo se u sljedećem klipu.